će svi reći da je ovo glupo što ću sada kažem, ali ja jednostavno nisam, tako da nema razloga uopšte da izdvajam njih dve, jednostavno nisam hteo. Ja znam da ćete svi reći da je ovo glupo što ću sada kažem, ali ja jednostavno moram. Baš razmišljam o tome ceo dan i bio sam juče kod Justin Biebera i bit ću svaki dan, da ne dužim puno, da vam ne oduzimam vreme. Meni je stvarno, evo, dva meseca, Teodora najviše zna, ja noću ne spavam, ne mogu zaspim, ujutro se budim nervozan, meni je mnogo loše. Ok, samo da znam da ćete reći da je bez veze da ovo kažem, ali eto, što više ću, brže ću završiti. Imao sam i poziv, naravno da mi je, i hvala produkciji, velikom šefu što mi omogućuje, mnogo mi je drago, ali jednostavno ja ne mogu više ovo, ja razmišljam da ovdje imaš 3 meseca, ja ne mogu da izdržim više, meni je mnogo loše, znači ne mogu da spavam, ujutru se budim nervozan, verujem da je svima loše, ali opet neko nađe neki način da pregura ovo sve. Loše mi je, kažemo da je zdravlje najbitnije, meni je stvarno, psiha mi je totalno otišla, svi znate kakav sam bio na početku, kakav sam sad. Ovo je psihološka igra, je li ti imaš problem sa psihom ili sa igranjem? Sa psihom imam ozbiljan problem, ne mogu da se izborim s ovim, da izdržim još 3 meseca, nek bude i 2, ali sam siguran da ću ostati bar još mesec, 2. Dobro, mi smo sad čuli da je tebi loše, tako da je to... Kažem da apelujem na sve ljude koji me podržavaju, stvarno vas molim, ići ću tamo da ne bih smarao ovde stalno, znači molim vas, samo nemojte uopšte da šaljete. Ljudi koji podržavaju mene i Teodoru, nije smak sveta, ako uspem ovako da izađem, jednostavno ja nju volim, ja ću nju da čekam napolju i apelom, znači, na sve ljude koji vam podržavaju, nijednu jedinu poruku ne šaljete mom drugaru Aleksandru, da kažem, na Instagram, Facebooku, sve kontaktiraj, sve da ne glasi uopšte, koliko izdržim, izdržim i ja verujem da ovako može da se izađe, ne želim pravim gluposti, nisam neko ušao ovde mes dana da iskoristim popularnost, da iskoristim ovu kuću i produkciju i da kažem, eto, bio sam mes dana, uspeo sam, izlazim napolje, ja sam ovde dao svoj doprinos ogroman, na ovaj ili na onaj način, 6 meseci, ozbiljan period i eto, to je to, apelujem još jedno na sve i apelujem.